okviru 10. Nokosa u sredu je na programu koncert aktiva za grupno muziciranje. U četvrtak će koncert održati profesori, a 5. decembra zakazan je solistički koncert Veljka Nenadića i Nede Nikolić. Nokos traje do 25. decembra, kada je na programu koncert Maje Rajković na klaviru, a završni je zakazan za 23. decembar. Svi koncerti počinju 18 časova i 30 minuta, osim završnog koji je u 18 časova.